lepo. Aha, hajde da plivamo. Ha? Alex ne zna da pliva. Jedan, dva. Čekaj, ja ne znam da plivam. Pomozite mi, ne znam da plivam. Jasone, pomozi mi. Pomozi mi, ne znam da plivam. Jasone. O ne, moram da pomognem Alexu. Pomozi Jasone. Šta je ovo? Ne mogu ovo da koristim. Donesi nešto drugo. O ne, treba mi nešto drugo. Evo. Izvoli. Davim se. Tonem. Ne. Ej, društvo, imam ideju. Jasone, pomozi mi. Pomozi mi. Šta je ovo? Stavi ih na ruku. Okej. Alex, stavi mišiće na ruku. Da. Ponovo mogu da plivam. Super. Jej. Alex je sada bezbedan. Deco, nikada nemojte da plivate bez mišića. Ha. Ribice, dođi. Ha, ha, ha. Ej, šta je to? Ej! Ha? Nema nikoga kod kuće. Nema nikoga! Prozor! Jasone, šta radiš tamo? Alex! Alex! Vrata! Zaključeno je! Gde su ključevi? Oh, no! Alex, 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 otvori vrata! Gde su ključevi? Ključevi! Ali koja boja? Plava? Ne! Jasone, koje su boje? Roza! Roze, roze? Konačno, Jasone! Hajde uđi! Au, moja noga! Alex, Alex, upomoć! Jasone, šta se dešava? Jasone, reci mi! Povredio sam koleno! Daj da vidim, da vidim! O, nije tako loše! Hajde te podignemo! Da li si dobro? Da. Super. Jasone, kući u haosu. Sada si tako pao preko stolice. Razumeš? Da. U redu, Jasone, počistit ćemo. 3, 2, 1, idemo. Pokupi. Hajde, hajde, počisti. Opa. Okej. I poslednji šešir, izvoli! Jej! Uvek držite kuću uredno, društvo! Ćao!